Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je Oko, predizborno. Ja sam Zoran Stanojević, a danas govorimo o uticaju politike na prosvetu. Istraživanja pokazuju da je potrebno najmanje 12 godina da bi neka reforma obrazovanja pokazala rezultate, a možda i celih 20 da bi imala puni efekat. U Srbiji se sve meri dužinom mandata jedne vlade. Da li to znači da su reforme obrazovanja ovde osuđene na propast? I da li je prosveta najveća žrtva politike? Šta o tome misle oni koji se kandiduju na predstojećim izborima? Čućemo od Miljenka Derete sa liste Preokret, Radivoja Mitrovića sa liste SPS PUPS Jedinstvena Srbija i Aleksandra Martinovića sa liste SRS. Hvala vam svima što ste večeras u Oku. I da krenemo odmah od jučerašnje tragedije u Novom Sadu. Gospodine Mitroviću, vi ste aktuelni državni sekretar u Ministarstvu prosvete. Da li deca u Srbiji manje uče o bezbednosti i o tome kako da se zaštite u nekoj vanrednoj situaciji nego u rudnim bogatstvima Južne Amerike? Ja mislim da uče manje i da taj nedostatak treba ispraviti. Mi smo imali sistem u kome se o tome mnogo učilo. Svi smo sa manje ili više podsmeha se odnosili prema predmetu koji se zvao ono i DSZ, a sada vidimo koliko je snalaženje u vanrednim situacijama važno i koliko nam svima znanja o tome nedostaje i u narednom periodu sadržaje nekih predmeta svakako treba inovirati da steknemo i određena znanja, ali i praktične veštine da unapredimo sopstveni položaj u društvu. Ja bih tome dodao jednu opštu kulturu koja se recimo ogleda u činjenici da prilikom saobraćajnih nesreća kod nas se smatra plemenitim pomoći nekome da ga izvučete iz kola. To je recimo zabranjeno u nekim državama zato što prilikom izvlačenja možete još teže da povredite osobu koja se nalazi u kolima nego što ona je u tom trenutku povređena. Dakle, postoji jedno nedostatak jedne kulture ophođenja, ali to se ne može postići samo u školi. Ne treba očekivati od škole da uredi ceo život. A šta, gospodine Martinoviću, može da se postigne u školi kada su ovakve stvari u pitanju? Šta mogu da nauče deca pre nego što postanu ljudi koji onda nastave da uče o tome kako da budu bezbedni? Pa ja samo, da bi gledalci bili bolje informisani, da kažem da ja nisam sa liste SRS, nego sa liste Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj. Naš obrazovni sistem definitivno ima mnogo problema i moguće je da u našim školama deca treba da uče više o bezbednosti i da bezbednostna kultura prosto mora da bude na jednom višem nivou. Ali što se tiče ovog tragičnog slučaja konkretno u Novom Sadu, moguće je da je došlo i do greške samog vlasnika objekta, moguće je da su zakazale inspekcijske službe. Prosto istraga je u toku, da ja ne bih hteo da budem. Ali to nije suština pitanja. Suština pitanja je kad se sve te greške dogode, kad se nađete u vanrednoj situaciji, da li vučete neko znanje stečeno u školi, kuda se ide, kuda se ne ide, kako se spašava na takvom mestu. Dakle, uči li škola takvim stvarima? Pa mislim da ne, ali ja mislim da je suština problema zašto mladi ljudi danas svoju perspektivu, svoj hobi, svoje slobodno vreme troše u kafićima, a ne recimo u bibliotekama, u muzejima, šetajući pored Dunava ili na neki drugi način. S druge strane, činjenica je da danas u Srbiji svako može da otvori kafić. U tim kafićima se zaista dešavaju razne stvari. I također je činjenica da oni koji treba da vrše nadzor nad radom ugostiteljskih objekata to vrlo često ne rade. Tako da je problem veoma složen i mislim da ga treba posmatrati iz različitih aspekata. A što se tiče bezbednosne kulture, definitivno je da je ona u Srbiji ne samo kod dece, nego uopšte kod građana na jednom dosta niskom nivou. Da se vratimo sada glavnoj temi, to je prosveta. Da li postoji u Srbiji konsenzus oko toga, oko nekih osnovnih stvari vezanih za prosvetu ili se sa svakim mandatom vlade potpuno menja i strategije i pristup? Pa evo, ja ću da kažem šta je bilo do sada. Mislim da konsenzus nije postojao. Mi smo u ove 4 godine učinili sve ili pokušavamo da uradimo ključne stvari, da napravimo jednu platformu koja se zove Strategija obrazovanja, razvoja obrazovanja Republike Srbije, koja obuhvata sve segmente od predškolskog preko osnovnoškolskog, srednjoškolskog, zaključno sa visokim, pri čemu moramo posebno naglasiti da posebno analiziramo akademske, posebno strukovne studije, dakle jednu platformu na kojoj će se kasnije temeljiti izrada zakona i podzakonskih akata, da činimo sve da javna rasprava bude otvorena, kakva je u svim demokratskim zemljama, da
se o ovoj strategiji izjasne ne samo ljudi koji se bave obrazovanjem, nego pre svega društvo i privreda i da imamo platformu i konsenzus oko toga kakvu reformu obrazovanja, ali i reformu celokupnog društva izvesti u narednim koracima. Mislim da ako reformu shvatimo samo kao reformu obrazovanja, da ćemo biti u slepoj ulici. Nama treba celovit sistem reformi, a samo prosvećeni, visoko obrazovani, visoko moralni ljudi mogu da iznesu reforme koje će biti harmonizovane sa svetom i u krajnjem rezultatu stvoriti jednu dinamičnu i konkurentnu privredu primerenu vremenu u kome živimo. Vi ste u opoziciji u ovom sadašnjem sazivu. Zašto nema tog konsenzusa ili ga ima? Šta biste vi rekli? A konsenzusa nema, ali ne krivicom Srpske radikalne stranke. Konsenzusa nema prosto zato što svi režimi od 5. oktobra 2000. godine nikada nisu ni tražili mišljenje Srpske radikalne stranke o raznim zakonima iz oblasti obrazovanja. Kako kada je reč o osnovnom i srednjem, tako i kada je reč o visokom obrazovanju. Vi ste 2002. godine imali situaciju da su gospodin Gašo Knežević i gospođa Srbijanka Turajlić rekli da treba izvršiti reformu obrazovnog sistema u Srbiji, da ceo prethodni sistem našeg obrazovanja nije valjao, da kuću treba porušiti i praktično je praviti od temelja. I kako dođe koja vlada petooktobarska posle 2000. godine, ona maše sa nekim reformama i ono što je veliki problem u Srbiji to je da su mladi ljudi u Srbiji, učenici i studenti, otprilike kao beli zečevi u nekoj velikoj opitnoj laboratoriji, tu se sa njima eksperimentiše, svaka vlada ima neki svoj sistem obrazovanja, pišu se neke strategije, neprestano se donose zakoni iz oblasti obrazovanja, a naš obrazovni sistem je definitivno u krizi. Ali nisam razumio, jeste vi spremni za taj konsenzus? Znači, vi mislite da je on mogući ako vi imate ovakve stavove koji su možda predali... Problem je u tome što vlada nikada nije htjela da razgovara, ne samo o obrazovanju, o bilo kom drugom pitanju. Zato što su sve vlade od 5. oktobera 2000. godine pa do danas, znači punih 12 godina, smatrale da je sva pamet i da je svo znanje koncentrisano samo kod njih. Mi iz Srpske radikalne stranke smo bili primitivni, arhaični, mi smo predstavnici režima 90-ih i nikad nas niko nije pitao šta mi mislimo o nekom zakonu iz oblasti obrazovanja. I svaka vlada, koja dođe posle 5. oktobra, ona se hvali kako je ona donela najbolji mogući zakon. Ja mislim da u Srbiji niko pouzdano ne zna koliko puta se unazad 12 godina menjao sistem osnovnog obrazovanja, srednjeg obrazovanja i visokog obrazovanja. Dakle, problema ima jako puno. Šta je problem kod visokog obrazovanja? Problem visokog obrazovanja je u tome što je početkom 2002. godine neko se dosetio da sistem obrazovanja sa američkih privatnih fakulteta prenese u Srbiju. To je bila ideja gospodina Gaše Kneževića. Pa je to propalo, pa se onda 2005. godine konačno doneo zakon o visokom obrazovanju, građen na takozvanoj Bolonjskoj deklaraciji, sad u oblasti visokog obrazovanja u Srbiji imate jedan realno potpuni haos. Ko je za to kriv? Kriva je vlada, odnosno krive su sve vlade od 5. oktobra pa na ovamo. Zato što prosto nisu detektovali koji su to stvarni problemi u našem obrazovnom sistemu i šta je to što treba menjati. Nego ste imali opštu priču. Mi treba da reformišemo, pa makar propala Srbija. Da. Samo da kažem da su krive one vlade pre 2000. godine, da ne bude zabune da su problemi u obrazovanju počeli 2000. godine kada više dotična gospoda nisu bile na vlasti. Ja mislim da ono što je problem sa našim obrazovanjem jeste, naime, šta je rezultat našeg obrazovanja, to je kad pogledate kroz prozor. Sve što nam se događa, sve odluke koje se donose, donose ljudi koji su završili ovde škole i naše fakultete. Dakle, rezultat takvog obrazovanja je naša trenutna situacija. Kriza, nesposobnost da se donose kritičke odluke, nesposobnost da se ljudi ponašaju kao aktivni nezavisni građani. Dakle, sve to se polako gradi kroz sistem obrazovanja. Tu govorite i o sebi, naravno. Govorim i o sebi, naravno. Ja sam do duše imao tu sreću da sam 4 godine išao u stranu školu, sticam okolnosti, pa sam nešto tamo naučio. Šalim se, naravno. Pa Bože Đelić je magistar, ja koliko ja znam iz Francuske. Ja ne bih onima koji nisu prisutni. Zoran Đinđić je doktorirao u Nemačkoj. I šta zamerate ga, gospodine Đinđiću? Pa ne zamerom, hoću da kažem da ta vaša opaska da su uzrok krize ljudi koji su završili fakultet u Srbiji prosto mi deluje prilično neutemeljeno. Ja se izvinjavam, sve što je dovelo do ovoga jesu obavili ljudi koji su završili svoje školovanje ovde. A da se vratimo, ja ako mogu da se... Đelić nije završio svoje ja mislim školovanje, da, ja upropastio je srpsku privredu. Ajmo da se vratimo na temu, da. Da.
Prvo, i druga stvar koju hoću da kažem jeste da mislim da problem obrazovanja mora da postane nacionalni interes Srbije. Prioritet broj jedan. I oko toga, naravno, ne može da bude diskusije koja zavisi od izbornih ciklusa. Ja se sećam da je 2004. ako se sećate, reforma preko noći presečena, posle pobede gospodina Koštunice i njegove ministarke koje je tada postavio, pa se onda to ispravljalo godinama. Jer jedan proces koji zaustavite, ponovo ga pokrenuti, je izuzetno teško. Dakle, odmah ću da kažem, moja ideja je, i ja mislim da bi to moralo da se uradi, da se formira jedno telo koje bi bilo nezavisno od izbora i bilo zaduženo za obrazovnu reformu oko koje smo se svi dogovorili. Nacionalni prosvetni savjet. Ne, imamo četiri ta tela, četiri regulatorna tela. Nacionalni prosvetni savjet koji se bavi preduniverzitetskim obrazovanjem. Mislim da nije. Imamo Nacionalni savjet za visoko obrazovanje, Nacionalni savjet za nauku i tehnološki razvoj i ova ekipa je formirala Nacionalni savjet za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Tačno je da treba više harmonizovati sve to. Dakle, sada su napravljene institucije koje su regulatorna tela, koje nisu zavisne od izbora. Neka od njih su postala i ranije, dakle. Jesu sada napravljeno, to je pod jedan. Drugačije su pod se zvali. Dva, ja mislim da je jako važna jedna distinkcija koja mora da se napravi, odakle krenuti. Ono što ja zamiram u ovoj strategiji koju sam pre tri dana dobio, bez obzira što ona je bila na velika slova, predstavljena pre skoro mjesec dana, pa nije mogla nigde da se pročita, jeste da polazi od najnižeg nivoa obrazovanja umjesto da pođe od univerziteta. Zato što na univerzitetu morate prvo sprovesti reformu da biste osposobili nastavnike, po tim ne mislim samo učitelje i učiteljske fakultete, nego sve one koji će se uključiti u nastavu sa drugih fakulteta. Neko ko je završio geografiju mora proći kroz drugačije obrazovanje da bi mogao da predaje geografiju u školi. Ne, sad je tu pitanje ovo organizovanja sistema bilo koga. Da li čekati u predškolskom ili osnovnoškolskom dok se reformiše univerzitet i gubiti vreme na to ili krenuti od toga da najvažniji ili najbrži način da reformišete sistem obrazovanja, ali i društvo u celini, jeste podići kvalitet visokog obrazovanja. I resurs koji danas imamo, ljude sa doktoratima često stečenim u inostranstvu, koji ne mogu da predaju recimo na univerziteti, uključiti, podići kvalitet doktorskih studija, organizovati nove studijske programe, podići kvalitet magistarskih studija, jer ti masteri studenti sa petogodišnjih studija sutra između ostalog odlaze i u osnovne škole i u vrtiće i dakle dinamizirati proces tih reformi, pokušati konsenzus napraviti. Da dinamiziram ja, pošto ste vi sada u tom procesu reformi, praktično 2010. su pokrenute nove ozbiljne reforme. Po vašoj proceni, koliko vremena je potrebno da bi se izbilo to o čemu sad govorite? Kad bi bilo neometano od strane politike? Ja mislim da smo mi na putu da mnogi shvataju da je ovo jedini put koji nudimo, jer su reforme pisali ljudi koji su najmanje članovi Socijalističke partije, pa često i Demokratske, koja je okosnica ove vlade. Pisali su ljudi koji su radili za UNESCO, koji su radili za OECD i za mnoge druge strane, da kažem, institucije i imaju jako dobar uvid gde se danas nalazi obrazovanje. Imali smo oponente čiji je zadatak bio da to što je napisano ospore, ali ja moram ovo da kažem, da strategija nije čarobna formula ni čarobna knjiga, ona je platforma i okvir na bazi čega treba menjati zakone i osvetljava put ne za godinu dana, nego za 10 i 15 godina kuda jedino možemo da idemo ako želimo da idemo napred. Znači, činjenica je da i obrazovni sistem, kao i celo društvo, se nalazi u krizi i sada je pitanje šta je starije, da li koka i jaje. Mi iz sektora obrazovanja smo ponudili jedan celovit sistem, ne nas radi, nego baš zato da sutra, kada eventualno ova ekipa ne bude to radila, nestane sve ovo o čemu pričamo. Mi imamo probleme na nivou univerziteta. Ako ja mogu samo da kažem, u ime Srpske radikalne stranke, naš je utisak da je u prosvetnom sistemu Srbije vaskrsao Stipe Šuvar. Kako dođe koji novi ministar prosvete? Posle 5. oktobra on umisli da je on jedini pozvan da iznova reformiše naš školski sistem. Osnovni sistem u srednjoj školi, sistem visokog obrazovanja. Ja prosto želim da podsjetim i kolege u studiju i naše gledalce da u Srbiji od 1863. godine, ali tako, postoji velika škola,
koja je 1905. godine prerasla... 1808. Dakle, 1863. je ustrojena kao univerzitet, velika škola. 1905. godine je zvanično dobila naziv Univerzitet u Beogradu. Ta velika škola, odnosno taj univerzitet u Beogradu, je iznedrio najkvalitetnije srpske naučnike, državnike, ministre, lekare. Bez bilo kakvih tih vaših nezavisnih regulatornih tela, bez bilo kakvih strategija obrazovanja, bez bilo kakvih bolonjskih deklaracija. Izvinite, problem je, profesore, gledanje u 100 godina unazad, izvinite, i to je pitanje, hoćemo li Enver Hođinu Albaniju, izolovanu od cele Evrope i sveta? Nije tačno. Srbija, gospodine Mitroviću, 1863. odnosno 1905. godine, Srbija nije bila Albanija Enver Hođa. Tad su rektori Beogradskog univerziteta bili velikani poput Slobodana Jovanovića i drugih. Dakle, vi pokušavate, kad kažem vi, ne mislim vi lično, nego prosto vlade unazad 12 godina da kažu da mi nemamo nikakvu tradiciju obrazovanja, da je naš obrazovni sistem potpuno loš i da mi sad treba da budemo u poziciji zemlje kojoj stranci pišu zakone. Da, ali ajde prvi da se, prvi što govorite na to, samo moram, malo, da, ali, ali ja prosto zbog gledalca moram da kažem, ajde da se ne lažemo. Kao što zakone u drugim oblastima društvenog života pišu stranci, tako nam zakone pišu stranci i u oblasti obrazovanja. Ne, ovde izvinite, niste u pravu. 2002. godine propala je reforma obrazovanja koju su hteli da sprovedu Gaša Knežević i gospođa Srbijanka Turajlić zato što su hteli akademske nazive na engleskom jeziku da stave u srpske zakone. Da, ja, treba da vas da, podsjećam kako je trebalo da bude zvanje diplomirani pravnik, diplomirani ekonomista i tako dalje, pa je 2002. godine ta vrsta... Da, ali gospodin Martinović, tu propala. Moramo da se vratimo malo, ajmo da se ne bavimo 2002. a imamo pred sobom 2012. Pa vrlo duh, mi kratko, vrlo mi kratko odgovorite. Da li to znači da ukoliko vi budete držali ministarstvo prosvete, vi prekidate ovu reformu koja je u toku? Ne, mi prekidamo haos. Ovo nije reforma. To znači... Reforma znači, izvinite, ako gledate etimološki, reforma znači neka promena. Promena na bolje. Vi sad imate haos u obrazovanju. Treba zaustaviti haos u našem obrazovanju. Imate haos u osnovnom obrazovanju, imate haos u srednjem obrazovanju, imate haos u visokom obrazovanju. Haos treba da se zaustavi. Ove vlade unazad 12 godina ne da ne zaustavljaju haos. Oni su produkti tog haosa. Zato što svaki dan imate neku novu strategiju, nekog novog genijalca koji izmišlja kako bi trebalo da se ustroji osnovna škola u Srbiji, srednja škola u Srbiji, univerzitet u Srbiji i tako dalje. Srbija koja ima rekli, tradiciju. Ali moram, da, ali moram, izvinite, ali nemojte se vraćati. Gubit ćemo vreme na ponavljanju nečeg što ste već rekli. Ne gubimo vreme. Srbija ima tradiciju visokog obrazovanja 200 godina. Imali smo visoko obrazovanje u vreme kad nismo imali državu. Odlično, ali ćemo izgubit ćemo značajno vreme upravo za te generacije. Ne, ja samo hoću da kažem da nije dobro kad zakone u Srbiji pišu Amerikanci. To je problem. Da li ćete vi, gospodine Dereta, ukoliko vi budete, odnosno preokret bude državno ministarstvo, prosto zaustaviti ovu reformu ili šta ćete raditi? Ne, ali ćemo sigurno doraditi, zato što to nije prava platforma, moram da kažem, nije ni strategija. Prvo, zato što je izvinjam se, to je prosto jednako, mogu da kažem, istorija bolesti. Vrlo dobro napisana, vrlo jasno suočen, dijagnoze su dobro... Da li ste je pročitali u celini? Ja sam je, znate šta, za 3 dana, 280 strana, ja sam neke strane, okay, neke stvari vrlo precizno čitao, a neke koje me posebno interesuju, a neke dozvolite ipak da završim. Stav, da. Dakle, to je prvo. Drugo, ja moram da kažem po pitanju, mislim, šta ako uvedemo latinske nazive za neke funkcije, to je mrtav jezik, šta ćemo tek onda da radimo, jel, ako, da, kad ne već ne uvodimo... Vi ste, gospodine Dereta, 2002. hteli da uvedete nazive sa američkih privatnih fakulteta. Ja nisam htela da uvedem ništa. Nijedna evropska zemlja to nije htela da uradi, to je htela da uradi Srbija u vreme prve reformske demokratske vlade Zorana Đinđića. To je činjenje. Ali ono što bih ja svakako uradio, to je, vi ste sami rekli da za jednu ozbiljnu reformu obrazovanja treba 12 do 20 godina. Ovo je platforma strategija za 8 godina. Dakle, ona je... 20 plus. 20 plus. Dakle, plus koliko? Plus još 10, jel? Dakle, to već govori o tome da je to jedna kratkoročna vizija, pod jedan i pod dva. To je radilo, koliko ja znam, samo ministarstvo prosvete. Ne, tekst
strategije su pisali znalci ili kako ih češće zovemo eksperti. Tek sada slede razgovori. Nije lako bilo ništa uraditi, jer kad intelektualci i u jednoj oblasti razgovaraju, a kamo ne valjaju intelektualci koji reformišu obrazovanje. Ne, ne, ne. Znači, ali smo zaista želeli svi sve da čujemo, da nigde ne požurujemo. I ako ne budemo vlast, mi ćemo biti građani ove države. Plaši, ali da li vas plaši mogućnost, kao što smo čuli, ako radikali budu preuzeli ministarstvo prosvete, njihov stav je da će zaustaviti ne zovu reformu, nego zovu haos. Tako. Da li vas plaši to da, da taj posao koji ste započeli može sledeća vlada da prekine? Zato što nije postojao konsenzus oko toga kakva je reforma potrebna. Ja moram da kažem da imamo već sada visok stepen konsenzusa. Sve molim da bacimo pogled ne u 18. i 19. vek, nego unapred. Svet se drastično menja. Pre svega, zahvaljujući dinamičnom, naučnom i tehnološkom razvoju. Znači, mi uskoro hteli, ne hteli, granice će biti samo fiktivne, jer će se upravljati i sistemima i logistikom na sasvim drugačiji način. Ako odemo na prvi aerodrom, vidimo da se i organizacija njihova i puteva promenila. I dakle, svet se drastično promenio. Nudim pogled unapred. Molim da to što je bilo iskustvo 70. i 80. kada smo raspravljali o knjigama koje nismo čitali, da svi koji su voljni da se bave reformom društva pročitaju ovih 200 i nešto stranica strategije obrazovanja, da daju svoj stvaralački doprinos, da nju poboljšamo koliko je god moguće. Ako njeni autori kažu da nije savršena i nije, jer je često i rezultat kompromisa različitih pogleda formiranih na, recimo, i različitim obrazovnim sistemima, to je jedan ugao, jedna potreba da unapredimo sam tekst, a drugi je da mobilišemo javnost u čemu smo po pravilu slabiji, da i odlične zakone kasnije loše realizujemo da i da napravimo bitnu stvar. Sa koliko novca, to je pitanje za svu trojicu, ali vi prvi, sa koliko novca mislite da to može tvrdim da se izvede? Da novac nikad nije bio problem. Novac je uvek bio izgovor za nedostatak ideja i za loše vizije. Pitanje je koliko bi tražili od kao ministarstvo prosvete, znači iz budžeta Srbije. Evo šta zagovaramo. Mi danas imamo oko 4,7% izdvajanje iz bruto domaćeg proizvoda. Mislimo da bi optimalan nivo i za reforme obrazovanja, ali i za ubrzani razvoj društva bilo da stopa izdvajanja u narednih nekoliko godina ode na 6%, a kada je o nauci reč da sa sadašnjih 0,47% ode na 1%, kako je zapisano u strategiji naučnog i tehnološkog razvoja. Samo mi recite koliko procenata vi smatrate. Ja ne znam cenu, ja bih sad prevario nekog kad bih rekao cenu, jer to je jedna stvar koja mora vrlo precizno se izračuna, ali pitanje struktura, kako se stroše te pare koje dolaze, a vi znate da je 95% ide na plate. Te naš obrazovni sistem je postao, u stvari su postale institucije socijalnog mira. Znači, kako platiti te plate da se ljudi ne bi štrajkovali, da ne bi izazivali neke probleme, kao što znamo da... Tih 95% je tačno kada govorimo o preduniverzitetskom obrazovanju, 92% kada je univerzitet. Pa 8% je već nešto, ali govorimo samo o budžetskim sredstvima. Ima niz drugih sredstava koje idu i preko drugih ministarstava. Ako ja mogu samo da kažem, ovde se ne radi o tome koliko je procenata potrebno. Ovde se radi o tome da i gospodin iz SPS-a i gospodin iz LDP-a govore preokret, o nekim dugoročnim... Preokret, izvinite. Ne znam ili tu ima neke razlike. Ima bitne. Ima, dobro. Dakle, govori se o nekoj strategiji koja treba da da rezultate za 10-20 godina. Govori se o tome da mi treba da razgovaramo, da postignemo konsenzus. Ja vas pitam, gospodine Mitroviću, šta će u međuvremenu biti sa sadašnjim generacijama? Vi kažete ne treba da gledamo u prošlost, nego da gledamo u budućnost. Ja vas pitam u sadašnjem trenutku, šta će biti sa sadašnjim mladim ljudima koji idu, evo, samo da završim, koji idu u osnovnu školu, koji idu u srednju školu i koji idu na fakultet? Šta će biti sa njihovim životima? Šta će biti sa njihovim sudbinama dok se sve te vaše silne strategije ne ujednače i ne počnu da se sprovode
u praksi. Ja se nadam da su to naše problem. Zajedničke strategije, jer partija deo i svi smo mi deo jedne celine, a razlikujemo se u nekim detaljima oko organizacije društva. To su Titove floskule, svi znači, smo mi jedna partija. Ne, ne, nismo, mi smo još u predpolitičnom stanju, nećemo da razgovaramo, jer ako ste vi jedni pravu, ne vredi da razgovaramo. Znači, uvodimo maturu, jer malo pre smo pre emisije razgovarali da kvalitet nastave u svim osnovnim školama nije isti i matura bi trebala da ispegla te nejednakosti kod upisa u srednje škole. Uvodimo maturu na nivou srednje škole koja bi trebala da zameni postojeće prijemne ispite. Vršimo pripreme. Juče su učenici, odnosno prekjuče učenici šestog razreda imali probna polaganja tih ispita kako će izgledati za dve godine. Da, ali ste svesni toga da to sve može biti ukinuto u septembru? Ja mislim da ne može. Zaista je ovo toliko sada ukorenjeno. Da, pa teorijski da, ali mislim da je većinsko raspoloženje danas među građanima da nama trebaju postepene reforme, da te reforme treba da vode napred, to se potpuno slažem sa kolegom Martinovićem, da vode boljitku, da su ove reforme radili ljudi koji imaju pre svega ambiciju da unaprede sistem, da se te prvi rezultati već vide, da li su dovoljno dobri, to je drugo pitanje. Dakle, to je sve jako lepo što vi govorite, ali otpor prema reformama postoji u samom sistemu obrazovanja. Dakle, nastavnici i oni koji učestvuju u procesu obrazovanja se teško prilagođavaju zahtevima novih tehnologija, novih znanja, nove vrste odnosa koje moraju da uspostavljaju sa svojim učenicima, koje podrazumeva kritičko mišljenje, koje podrazumeva dijalog, koje podrazumeva pronalaženje informacija koje se ne nalaze u udžbenicima iz kojih oni diktiraju, pa ovi jadnici moraju da pišu i da to reprodukuju. Dakle, vi imate unutar samog sistema otpor prema reformama, pod jedan. Pod dva, gospodin Bauca je napravio vrlo zanimljivo istraživanje koje je pokazalo da jedva 25% nastavnika zapravo zadovoljava očekivanja, ispunjava očekivanja koje se u okviru u sistemu obrazovanja od njih očekuju. 25%. 75% onih koji učestvuju, znači, loše rade svoj posao. Ja ih razumem, zato što je njihov status loš, zato što je to profesija koja nije cenjena. Ja bih samo još jednu stvar htio da kažem. Vi ste pomenuli aerodrome, što je vrlo dobro. Aerodromi uče jedni od drugih. Tako. Kao što znate. Aerodrom koji vidi da je nešto dobro na drugom aerodromu, to primeni kod sebe. Mi imamo u Evropi, ne moramo da idemo preko okeana, jer ovi iz preko okeana dolaze u Evropu, u Finsku, koja ima i koja je pokazala na PISA testovima da imaju najbolje rezultate. U Finskoj deca je zabranjeno da idu u školu pre 7. godine. Zašto? Zato što dozvoljavaju da se deca igraju i da na taj način steknu neophodne veštine za samostalan život u jednom naprednom društvu. Vrlo malo vremena mi je ostalo. Imam vrlo kratko pitanje. 75.000 prvaka se upisuje, da se nadovežemo na ovu prvi razred od danas. Samo kratko recite kakva je vaša poruka njima. Prvo, mislim da je tragično što se upisuje samo 75.000 đaka prvaka. To znači da Srbija u demografskom smislu ima vrlo lošu prognozu. Dakle, dece u Srbiji generalno treba da bude mnogo više. Ja toj deci želim da steknu što više znanja. Želim da ove naopake reforme po njih lično i po njihove živote imaju najmanje štetnih posledica i evo priželjkujem da će konačno doći neka vlada koju će da vodi Srpska radikalna stranka koja će toj deci i toj omladini garantovati jednu mnogo sigurniju budućnost nego što imaju sada. Isto tim 75.000. Dakle, ne morate sve naučiti u školi, ne možete sve naučiti u školi. Imate toliko raznih izvora informacija, imate veštinu da te informacije nabavite, koristite to i ucenite svoje nastavnike svojim znanjem koje je neki put veće nego što ga oni imaju. Gospodin Mitrović, vrlo kratko. Ne, ja mislim da proces reformi koji smo započeli ide svojim putem, da će rezultati biti daleko, daleko bolji, jer smo sva iskustva, a bilo ih je nažalost loših, kroz ovo uspeli da pomerimo na marginu, a da bacimo pogled u budućnost. Hvala vam puno, ovo je bilo Oko. Poštovani gledalci, ostanite uz RTS i verujte našim očima.